Malo više vremena joj je trebalo da konačno shvati šta u životu želi, a šta ne želi. Počela je da ceni sebe i postala dovoljno pametna da zna koliko vredi. Zato joj nije bilo teško da uz troje dece i supruga koji je zaposlen u hladnjači završi osnovnu školu, a potom i kurs za šnajderku. Iskreno, moj život je išao mnogo teško i zbog toga sam se odlučila da prvo završim osnovnu školu da bi mogla da upišem kurs za šivenje i u nadi da ću doći nekako do mašine, da krenem da šijem i da mogu da prodajem, da prvo sebi promenim života i da poboljšam moje deci. Naša sagovornica ističe da je svakoj ženi potrebno da sačuva ili razvije samopouzdanje, da upozna sebe i da uči o sebi. Zahvaljujući tome i ona sama je pre nekoliko godina otkrila svoj kreativni dar. Sada po neki dinar zaradi od pravljenja raznih predmeta. Pa ima nekoliko godina, ne znam tačno, mislim da je flaše sa ikonama su bile prve. Vidjela sam na internetu i onda sam sama razmišljala od čega je napravljeno i pokušala sam i uspjela sam. I tako bi šta god vidim na internetu ja napravila. Ova mlada žena je na vreme odlučila da uzme sudbinu u svoje ruke i krupnim koracima korača ka ostvarenju cilja. Neizmjernu podršku dobija od supruga, a sada ima samo jednu neostvarenu želju, a to je da ima opremu za šivenje. Moja iskreno najveća želja je da nekako ima mašinu za šivenje, da bi mogla da krenem da radim od kuće, da budem i pored dece i da radim i da mogu da prodajem, da zarađujem za život. Suzanina velika podrška je najstarija ćerka Jelena, koja je učenica 5. razreda osnovne škole, a najveća želja joj je da upiše vojnu akademiju. Pa da, upišem vojnu akademiju. Pa zato što onako volim to. Pa čuvam brata i sestru. Ova mlada Romkinja hrabro korača kroz život jer zna da sve čini zarad boljeg života svoje dece. Sada je ostvarena i ispunjena, ali će srećna biti tek kada bude uspela da nabavi šivaću mašinu. Sigurni smo da ima još dobrih i humanih ljudi. Valjda će se neko seciti da ovu petočlanu porodicu u novoj godini obraduje mašinom za šivenje.